školska godina je za moju školu, za našu školu počela 4. septembra, znači sa jednim danom zakašnjenja. 1. septembra, kao što znate, smo imali časove vremenske zajednice, organizovali smo se tako da nastava teče bez ikakvih problema. Postoje tu 4 učionice kod mlađih razreda koje još uvek nisu u funkciji za nastavu. Međutim, mi smo napravili raspored časova koji funkcioniše i nastava teče bez problema. Naravno, u školi smo mobilni, organizovali smo se, dežurstvo nastavnika je pojačano, pomoćnih radnika takođe, nastavnika, mogu da kažem, svi u školi i jako vodimo računa o bezbednosti dece, zbog toga što svi moraju da izilaze samo na jedan ulaz, zbog toga što u onom drugom ulazu ne mogu deca da idu jer se sređuje fizikulturna sala i trpezarija škole. Po dinamici radova i po roku koji imaju izvođači, završetak radova bi trebao da bude 17. oktobra i ja verujem da će tako biti. Do sada sam zadovoljna dinamikom izvođenja radova. Ostalo je da se još sredi fiskulturna sala sa učionice. Ove 4 učionice, ja se nadam da će biti najkasnije u narednih 10 dana. Takođe, trpezarija škole, već su nameštene pločice, međutim, ostaje još neke male sitnice koje treba da se urade. Sve u svemu, naši učenici borave u školi koja je u potpuno drugačijem ruku, u drugačijem ambijentu, sa novim LED osvetljenjem, novim podom, lepim šarenim zidovima, nameštajem koji je nov. I zaboravila sam da kažem, posle završetka radova u fiskulturnoj sali stigao je pod iz Danske, to je izuzetno kvalitetan parket. Kada se sve to završi, onda će se raditi deo dvorišta škole i ja se nadam da će sve to biti do 17. oktobra. Biće to stara, a opet nova škola, 8. septembar. 8. septembar je bio prošle nedelje i mi smo se čule i vi ste istakli da čestitate svima dan škole, ali da zbog prirode sada posla, zbog aktuelnih radova, niste u mogućnosti da proslavite dan škole, što ćete nadoknaditi krajem ovog meseca. Jesu li pripreme u toku? Da, mi nismo mogli dan škole da slavimo običajno, kada nam je baš taj datum. Mi smo mogli, ali to ne bi bilo onako kako bi trebalo da bude. Nismo mogli da organizujemo literarne likovne temate, nagrade učenicima, sve one aktivnosti koje idu povodom dana škole. Da smo doneli odluku da to bude negde krajem septembra, početkom oktobra će biti dan škole u novoj, u staroj, zapravo novoj školi.